Ja se izvinjavam, baš me je direktor iznenadio, iako verujem da je to zaista istinito i iskreno što je govorio, a ja ću kratko samo pročitati nekoliko rečenica od pre više od 100 godina Virginije Woolf. Kako treba čitati knjige? Znak pitanja. Pre svega hoću da skrenem čitaočevu pažnju na onaj znak pitanja na kraju naslova. Čak i kada bih bila u stanju da odgovorim na ovo pitanje, odgovor bi važio samo za mene, a ne i za vas. Zbilja, jedini savjet koji se može dati u vezi sa čitanjem, to je da tražite sopstvene razloge, doći do sopstvenih zaključaka. Ako se u tome slažem, onda se osjećam slobodna da iznesem nekoliko misli i sugestija kojima nećete dopustiti da sputaju vaši nezavisnost, tu najznačajniju osobinu koju može da posjeduje jedan čitalac. Na kraju krajeve, kakvi su zakoni koji mogu se doneti u knjigama. Bitka kod Waterloo se svakako odigrala izvesnog dana, ali da li je Hamlet bolja drama od Lira, to niko ne može reći. Svako za sebe mora da reši to pitanje. Dopustiti po autoritetima, svejedno kakvim su titulama potkovani, da uđu u našu biblioteku gdje nam kažu kako da čitamo, šta da čitamo, kako da ocjenimo vrednost onoga što čitamo, znači uništi duh slobode koji je živi duh tih svetilišta. Na svakom drugom mestu možemo da prihvatimo zakone, konvencije, ovde ne možemo. Dakle, ova rečenica, ove reči koje su izgovorene u jednoj srednjoj školi u Engleskoj, mogu slobodno da stoje i sada i verovatno ćemo vremenom kao nekakav trag proza festa štampati neke od priča ili neke od nagovora na čitanje. Mislim da zaista ta funkcija koja je edukativna pre svega, obrazovna i prosvetiteljska, kako je ovde već rečeno, je najvažnija za proze fest i on u tom smislu i inače najviše raste. I uvek ponavljam tu priču da smo, kad smo počeli da radimo proza fest, išli da nagovaramo i učenike i profesora da učestvuju u tome, a došli smo do toga da je već nekoliko njih doktoriralo na književnosti, a da inače učenici čim krenu u srednju školu, dakle čim se upišu i čim se upisuju, čim dospeju da prate proza fest, odmah se prijavljaju po njih 20-ak u svakoj školi, ovih sa kojima sređujemo, da hoće da učestvuju u proza festu. Mislim da je pomalo lažna slika da deca ne čitaju. Naša deca čitaju i znaju da čitaju, što su bezbroj puta ovde pokazali, čitajući i najveće piste. Ja se uvek setim tog susreta sa Olgom Tokarčuk, koja je dobila tu svetsku nagradu Man Booker i koja je rekla da je toliko puta razgovarala i sa novinara i toliko puta je slušala kritičare kako govori o njoj, ali da nikad, bukvalno nikad nije čula da neko je postavi takvo pitanje koje se odnosi na njen najznačajniji roman, po meni, Beguni, da je postavi pitanje koje je ključno po njenom mišljenju za taj roman. Što je naravno, tražila je da se prevede to pitanje, ona nije verovala da je deca postavljaju takva pitanja, i onda je pitala koga si nagovorio, kako se to dogodilo, da su oni došli do tog pitanja, oni su rekli pa ništa, čitali smo knjigu, a i mi im preporučujemo da ih niko ne savjetuju, da postavljaju pitanje kakva oni žele, kakva osjećaju, i čak i greška je potencijalno potpuno uključena u tu vrstu, mislim, greška kao, uslovno rečeno, kao greško u iščitavanju teksta. I ne znam, imate pred sobom program, imate knjižicu, imate i mislim da dobro što ponavljamo svake godine sve učesnike da se vidi ko je sve bio na proze festu, i mislim da zaista od tih preko 100 već sad
učesnika, evo recimo ima negde oko 45 domaćih autora, od kojih je njih 15 dobitnika NIN-ove nagrade, što su dobili pre nego što su gostovali, što su dobili nakon gostovanja na Proze Festu. Mislim da Proza Fest je vrlo važno to i to sad odnosu na ovu ekipu koja radi Proza Fest, da vrlo pažljivo i odgovorno bira ko će biti gost Proza Festa. Lidija Dimkovski je prošle godine se zahvalila i rekla je, ona zna da najmanje 30 imena je u igri za odabir za Proza Fest i ona je zaista bila prezadovoljna što je ona je inače izvanredan makedonski prozni pisac, što je odabrana da učestvuje na Proza Festu. I tako se uglavnom svi osjećaju zadovoljstvo i neku vrsti časti što će se videti i sa učenicima i što će učestvovati na ovom festivalu. Da kažem da su Orhan Pamuk i Mario Vargas Llosa došli maltene besplatno u Novi Sad, da oni znaju da je Novi Sad kulturna sredina. Ljosa je bio iznenađen, rekao je da nikada, osim kad je dobio Nobelovu nagradu u Peru, nije imao toliko publike kao u Novom Sadu. Dakle, bilo je negde oko 1400 ljudi na razgovoru sa njim. I rekao je kad god budemo hteli da ga zovemo, da će on se rado odozvati, naravno u skladu sa svojim rasporedom i terminima koji on je zaista prezauzet. Tako je bilo i sa Pamukom, koji je bio oduševljen šta smo mu svi priredili za taj dolazak i obilazak kulturnih znamenitosti. Bio je i u Pravoslavnoj crkvi i na Tvrđavi gore, pogledao izložbi u Matici Srpskoj. Mislim, zaista je bio oduševljen, rekao, čak ja sam potpuno sam smoran, a ništa što sam ja želeo nije mogao da dobije to što je kao on možda mislio, ali kao potpuno je bio oduševljen svim i izložbom i susretom i ljudi su ga dočekali u Pravoslavnoj crkvi sa njegovim knjigama. On je bio onako malo zasopnut da sveštenici pravoslavni čitaju njegove knjige, mislio je da ovo su ga čekali u redu da potpiše knjigu. Zaista je, mislim, sad kad se sećam tog svega i kad prepričavam, to je ono kao, izgledaju kao anegdote, ali to je bukvalno naša stvarnost. I zato smo, evo sad ću ja reći direktoru, spremni da predložimo za, kad Novi Sad bio predstavnica kulture, da svi dosadašnji dobitnici nagrade Milovan Vidaković, pa i Pamuk i Ljosa, su spremni da dođu u Novi Sad, pa ćemo onda festival, ja mislim da će trajati cele godine, osim taj deo koji će biti sam festival, da će ovi gosti moći da gostuju bar jednom mesečnu, znači imamo do sada 12, do tada ćemo imati 15 dobitnika, znači otprilike svakih 3 nedelje ćemo imati nekog od svetskih gostiju. Sreća je što su još uvek živi i zdravi, da im Bog da zdravlja. Recimo Alberto Mangel, koji je bio prvi dobitnik 2008. godine, on je sad upravnik Nacionalne biblioteke u Buenos Aires, on je na tom mestu došao i zamenio je Borgesa, onog čoveka kome je on kao dečak čitao knjige.